Poštovana publiko, svi likovi naše predstave su, kako kaže autorka istoimenog romana, rađeni po istinitim junacima iz realnog sveta. Oni će vam večeras ispričati priče o sukobu sa roditeljima, vršnjačkom nasilju, traganju za identitetom, osjećaju usamljenosti i beznađa. I uradit će to iskrenim i jasnim tonom, punim jakih emocija. Kratke forme u obliku unutrašnjeg monologa, pesme, SMS poruke ili pisma svedočit će o bolnom odrastanju današnjih tinejdžera u svetu odraslih. Svi oni ključaju od neke svoje unutrašnje muke koje nećete biti ni vi pošteđeni. Veličina ovog teksta Jasminke Petrović i naše interpretacije ipak nije u tome. Sve te muke, pa i rđevi postupci koje ćete videti na sceni su sastavni deo života i individualna potraga za ljubavlju i slobodom, gde su greške obavezan deo odrastanja većine mladih ljudi. Zato je naša predstava posvećena svima koji tragaju za slobodom i bore se sa neslobodama u sebi. Nadamo se da će neke od naših priča delovati oslobađajući i biti inspiracija da cenite i volite život koji vam je dat. Sve naše ispovesti povezuju prijatelji, roditelji i nastavnici, pa čak i jedan pas, kao neophodan vid podrške na neizvesnom putu ka zrelosti. I posle svega što budete videli, ne zaboravite da se naša poruka krije u naslovu Sve je u redu. Biće sve u redu. Čedu, Blekija, Flekicu i kako se taj pas već zove. Javljali su se ljudi širom sveta, tvrdeći da su ga lično poznavali, jel? Jedan dečko iz Vašingtona objavio je kako je taj pas, reinkarnacija njegovog deda. Mislim, jedna devojčica iz Beča objavila je dirljivu priču o tome kako je greo podzemnom prolazu na Zvezdari. Bilo je čak onih koji tvrde da je umeo tako vode. Što bi ova današnja dečurlija rekla, oludio. Hvala mu. Pa hvala mu još jednom. Očigledno je tom psu bilo jasno da je moj čerki on više poznat. Olga i ja smo skroz zakazali. Kao roditi. Nekoliko godina unazad, oboje smo bili van kuće. Olga je, pored svojih direktorskih poslova u školi, uhvatila se politike.
Nije se to smetalo, naravno, nisam joj ništa govorio. Bilo mi lakše se natrpam posla. Radim od jutra do mraka. Pre podne suđenja, popodne klijenti uveče izlazci. Jel? Dopustio sam da mi sve bude preče od odrastanja sopstvene ćerke. Koji sam ja uzir. I bitan ga. Pa propustio sam film koji se igra samo jednom u životu. I nema reprize. Ne znam da li ću sebi ikada to moći da oprostim. Pa nije ni čudo da je Milan stekla novo društvo, jel? I nove navike. I to kakve navike? Pa da nije bilo Milan u starom društvu i škole, pa izgubili bismo dete. Ne dao Bog nikome. Ali nikome ono kroz što smo mi prošli. Zato, dragi Astore, hvala ti na svemu što si uradio za nas. Pa hvala ti, do nema ti hvala. Mada sigurno se sećaš mi, za nama nije bilo lako samo početku. Pa nije. Ali ja smo se posle dužeg vremena ujedinili. Oboj smo bili protiv njega. Priznajem, eto, šta sad, kad je sve prošlo, šta se ljubiš? Bio sam najgora zlica dobro. Smišljala sam tajne planove kako da od tebe napravim bun, da se kako da tu valim nekome drugom. Brže bolje sam objavio u novinama oglas, a Mili sam rekao da si se izgubio. Da te tvoj vlasnik verovatno već traži. I tamo, kad sam bio na korak do cilja, samo na jedan korak od cilja, dogodilo se nešto ne. Izvinite, mogu ja imam samo plašicu, ako mogu preko reda? Ne. Oni koji se pojavljuju, obično se zaboravljaju da su blaga posljednika. Uja! Uja! Uja, pa gde si se sakrili? Uja! Sećam se, onda kad sam ja bila mala, ti si tražila mene. Sećam se, najviše sam volela da se sakrijem u sobi iza fotelje. Uja! Uja! A nemoj da sad ja tražim tebe! Uja, gde si? Uzroci nastajanja ove bolesti nisu dovoljno poznati. Bolest često dovodi do izražene uznemirnosti, dješnjih promjena ličnosti kod osobe. Nema priče tu. Gde sada te tražim?
Sećam se. Nekad. Ja nisam znala da zavežem peru. Da isečem šniclu u tanjiru, da pročitam rečenicu. Sećam se kako si mi ti pomagao. Ti sad ne znaš da zakopčaš dupe, da isključiš fore, da se potpišeš. Ja sad pomažem tebe. Uja, pa gde dalje da te tražim? Gde sada? Krenem levo ili desno? Alzheimer je progresivna bolest koja dovede do laganog propadanja određenih delova mozga. Uja! Nije trebalo da čekam u redu. Trebalo je da te zaključam! Šta ako si završila ludar? Ne, šta ako si završila u muri? Bože, šta ako sam te opet maltretirala, ne barabu? Uja! Šta ako ti je hladno? Ako se plašiš? Uja! A šta ako te ne nađem? Konačno oboleli od Alzheimerove bolesti postaće potpuno vezani za postelju. Blago vam, vi imate kupatilo i možete se kupati kad god vam padne napad, u pola dana ili u pola noći. Ja mogu da se kupam samo kad odim kod tetke. Ona se udala za Dragana i živi u velikoj higijeni. Kad idem kod tetke, ja najviše volim da idem peški. Onda me niko ne gleda i svako misli svoje brige. A kad uđem u tramvaj, svi mi kažu, beži od mene, smrdiš, imaš vaške u glavu. A ja ih nema, tetka mi istrebi. Kad odim kod tetke, ja najviše volim da jedem iz crvenog tanjira sa žutim cvetom. Mi kod kuće nemamo tanjir, nemamo ni televizor, ani vodu. Ja hoću da idem po vodu, ali mi mama kaže, ajde Silvana, izađi iz baraka, treba da mi dođe mušterija. Idi u školu. I ja šta ću, izađem iz baraka, ali napolju je mrak. I škole ne radi. A ja više i ne idem u školu. Mama nema para da mi plati knjige, a i deca me pretukla. Prva me nabedila ona Lana, a majku da joj jebem. Nabedila me da sam joj ukrala telefon, a ja ga nisam ni čula ni videla. Onda došao i onaj crni, uf, ma da Bog da mu se usta na potilja pokrenu.
da bude zgazili svi u govne i smrdeli hide polje. Svi, osim nastavnice Dara. Ona neki je živa i zdrava slobodina i neki joj je sva sreća ovoga sveta. Nastavnica Dara imala dva sina, sad ima samo jedan. Ja ne volim da idem kod tetke kad je Dragan u kući, a ona nije. Onda mi Dragan gura ruke u majicu. Ja sam to rekla mami, ali mi mama kaže da ga ja izazivam. A kako to da ga ja izazivam kad sam videla da i njoj gura ruke u majicu? Tetki neću da kažem. Onda će tetka da plače, ima sva žminka da joj se razmaže. A to nije bitno. Na tetkinoj svadbi svi su mislili da je tetka srećna. Ona se pela na stolice, igrala. Ali ona se i dan danas tajno viđa sa Elvisom. Ja im držim stražu. Ako nas Dragan upati, sve će nas pobije. A kad sam bila mala, ja sam triljala ruke četkom zato što sam mislila da su crne jer su prljave, a nešto sam se tako rodila. Kad si mali, onda si glupi, ne shvataš kad ti kažu beži od mene, smrdiš. Kad smo tetka i ja same, ja najviše volim da mi maže onaj lakšta svetluca. Kad mi Dragan gura ruke u gače, meni sve svetluca pred očima. Ma da Bog da otišu u zatvor i da se iz zatvora više nikad ne vrati. Da Bog da mu se ruka osušila. Onda bi tetka i ja živele same. Ja bi mogla da se kupam upola dana i upola noći. Ne mogu više da čekam u ovom prolazu. Koče mi se prsti. Mama mi je rekla da dođem kući kad svane. A ja znam da će da svane, ali ne znam kad će tu da biti. Ne mogu više da se umotavam u ovaj karton. Dugo je hladno. Ali na kraju svane. Uvijek jednom svane. Gospode, daj mi da mirno primim sve što mi današnji dan donese, da se potpuno predam Tvojoj svetoj volji. Upućuj me i pomaži mi svakoga časa u toku ovog dana. Upravi me mojim mislima i osjećanjima, u svim delima i rečima. Nauči me da se pravilno ophodim prema bližnjima svojim i da nikoga ne razgnevim i ne ožalostim. Daj mi snage da istrpim zamor današnjeg dana i sve što se u toku dana dogodi. Upravljaj mojom voljom i nauči me da se molim, da verujem, da trpim praštam i volim. Gospode, učini da svetlost Tvoje dobrote, ljubavi i lepote zasijaju u mojoj duši. Amen. Kada sam rekao roditeljima da ću otići u manastir Kovilj, najpre su se smejali i izbijali šale na moj račun, a kada su me shvatili ozbiljno, krenuli su da urlaju. Kažu, eto, kako sam sišao sa uma, da će zvati hitnu pomoć, da će me vezati za radijator, da će me prijaviti u policiju. Tata je vrteo glavom i govorio kako se moj deda Stojan okreće u grobu. Stojan Kuzmanović, nosilac partizanske spomenice! I onda se mama bacila pred moje noge i stala da me preklinje da odustane. Stezala me za gležnjev i jecala kako je izgubila jednog sina, kako ne želi da izgubi drugog. Kako ona ne veruje u Boga jer da Bog postoji, Veljko ne bi stradao. Kako ona više sve ovo ne može da izdrži. Ovo nije njen život. Ona živi nečiji tuđ život. Gospode, spasi i pomiluj roditelje moje, daruj Milana, braću, sestre i srodnike moje po telu i podari mirna i premirna tvoja blaga. Mama i tata su odišli sutradan u školu, posvađali se s direktorom, vikali na veroučitelja, pretili mu tužbom i otkazom.
Nakon toga me veroučitelj satima ubeđivao da je za mene bolje da upišem teologiju, kako sveštenici danas odlično zarađuju. Ja sam samo sedeo, ćutao i čekao. Čekao sam da završim, da odem u crkvu, zapalim sveće, jednu za Veljka i drugu za mene. Sutradan me je pozvala profesorka psihologije u kabinet i rekla mi: Vukane, pisanje je vrlo lekovito. Pa mogao bi da napišeš knjigu, recimo, o svom bratu. Opiši kako ste se igrali kao mali, kako ti nedostaje. Cijela škola je brojala mene. Zvali su me Vukan Pobožni. Svakog časa su mi stizale poruke. Danas odgovaram fiziku, Pobožni. Pomoli se za mene, please. Čekam te u tri vrata preko puta škole. I samo da znaš, nisam obukla gaćice. Kladila sam se da ću te preobratiti. Vukane Srbine, iz pet. Gospode, daj mi snage da sve ovo izdrži. Sa Majom je bilo super. Sve do onog jutra. Ona me je jedina razumela. S njom sam satima razgovarao o svemu. Samo je napustila moj stan i više me nije ni pogledao. Ma, ja kad umrem, meni će na grobu pisati: on je sve uradio pogrešno i onda je umro. To je zato što nisam dobar. Ja ne valjam. Ja sam roba sa greškom. Gospod Isuse Hriste, Sine Božije, pomiluj me grešnika. Gospod Isuse Hriste, Sine Božije, pomiluj me grešnika. Kriv sam. Za Veljka sam kriv. Za sve sam kriv. Nisam ga uhvatio po struka, lepo mi je rekao. Nisam hteo da idem na traj trening, bio sam ljud. Hteo sam samo da odgledam film do kraja. Ali on me izvukao na silu iz kreveta. Rekao je kako više ne može da me gleda, kako se razlačem po kući. Zaboravio sam kacigu. Ostala na stolici pored vrata. On je bio bolji sin od mene, bolji đak, bolji brat, bolji kokejaš. Ja sam pao na trotoar, on pod kamion. Odleteo. Odleteo je zao. Bože, evo i sedim, i plačem, i molim se. I on je otišao. Bože, zagrli me. Bože, pomiluj me grešno. Bože, zagrli me grešno. Veljko, zagrli me. Uteši me. Kao onda kada sam se izgubio u šumi. Veljko! Zovem se Admir Hasanbegović. Rođen sam u Tuzli, Federaciji Bosne i Hercegovine. Ili kako bih ja rekao, Federaciji. Muslimanske sam vjeroispovijesti. Otac Bošnjak, majka Hrvatica. Moja djevojka se zove Jelena Lukić. Vjeroispovijest pravoslavna. Otac je Srbin, majka Srpkinja. Dejtonski mirovni sporazum potpisan je nekad davno 1995. godine. A što se mene lično tiče, kao i da nije. Kada bi postojao skener duše, da bi se uradila svjetska statistika ozljeda duše, vjerujem da bi kod nas u BiH više bilo rana nego li u cijelom svijetu. Jes nam teško, mi volimo da nam bude još teže. Ako su nas povrijedili, mi ćemo povrijediti njih još jače. Zašutimo te kad si od bola na zemlju popada. Tako je bilo i na tom kampu Migmana. Stranci su bili organizirali seminar pod nazivom Ljubav ne zna za entitetske granice na srednjoškolstvi Tuzle, Brčkog i Bijeljine. Organizatori su praktično razmišljali. Djeca će se poigrati na svježem zraku, profesori zaraditi u dnevnicu, a mi stranci ćemo sebi oprati savjesti mirna Bosna. Onda su nam stranci objasnili kako
Naša tema na seminaru nije politika, već ljubav. Da se mi ostajemo od tih raznih događaja. Onda su nam stranci isto tako ispričali kako u našoj zemlji bjesnio rat, kako je naša raja mnogo postradala. Ako mi srednjoškolci trpimo velike posljedice, da mi ne znamo koliko je nama zapravo teško. A na našu veliku sreću, tu su oni, da nas sve lijepo pojasni, plus da nas nauče kako se pored svih nevolji u životu ipak može boljeti. Onda smo se podijelili u manje grupe sa zadatkom da nađemo što je to zajedničko za Bošnjake, Hrvate i Srbe u Bosni i Hercegovini. Već po 70 minuta izbila je svađa između profesora Benjamina, profesorce Milice. On je uporno predlagao Srebrenicu, a ona vidi da. Vijesta, profesorca je drhtala, profesor zapalio cigaretu. Onda je organizator rekao profesoru da ne se puši u tu kongresnoj sali u toku radionice. Nešto mu je rekao da njemu neće jedan običan stranac određivati što će činiti u svojoj zemlji. Tako, tek što radionica počela, dobili smo ti neplaniranu pauzu od 15 minuta. Posle pauze stranci su objasnili da naša tema na ovom seminaru nije politika, već ljubav. Svi mi ostavimo i Srebrenici i Vidovdana. Nađite što je zajedničko u BiH, veli nama stranac. Recimo, kada je hrana u pitanju. Proč je taj jedan mira, pa ne možemo se nije kroz ćevapa dogovoriti. Jedi mič, te za Bosnu tipičan tuzanski ćevap s poljevom, se ne može više diskutirati. Drugi su veća nogama i kaže da BiH bolji da ne postoji bez sarajskog ćevapa. I to ono kod Trehatovića. A treći se popio na stolice i od odgovam poručio da je Banja Luka jedan jedini ćevap. A sve ostalo su plijete popije. Posle smo se podijelili isto tako u neke grupe, ali ne baš sa tako istim ciljem. Sve u svemu, prepirali smo se oko ćevapa. Banja Lučki ili neki travnički i tako to. A hele misle, nego nema tog zadatka koji su nam dali stranci, da mi nismo peturili na Minsko polje. A navečer, svi do jednog zagrljeni, pjevamo, igramo, šandučimo sve do zore. A stranci, šveće čudo. Uz malo pive, jednu gitaru, mnogo duhanskog dima, lijepše su se proveli nego bilo gdje drugdje u svijetu. Oni pitaju, how is this possible? Mi sam šutimo. Tko će mi to sad objašnjavati? Nama samima ništa nije jasno. E, sad dolazim do onog glavnog, čega sve ovo i govorim. Sjednem ja kre one cure s valovitom kosom. Pjevam uz pogled i osmih. Prije ponoći ja nju zagrlim. Poslije ponoći ona zagrli mene. Onaj, sljedeći pjesmi ja nju poljubim. U onoj tamo pjesmi ona poljubi mene. Pred zoru držimo se za ruke. Jedno od drugog oči ne odvajamo. Tako smo Jelen i ja spasli seminar. Stranci presretni, profesori zadovoljni, prijatelji veseli. Ja na Facebooku objavio i na relationship with Jelena, a ona objavila na relationship with Adam. Prvo sam bila na tatinoj strani. Mama mu je prigovarala da se loše oblači. Smetala je kako žvaći drži viljušku. I smevala ga je, gazila ga je, gazila je sve dok ga nije otjerala od kuće. Mislila sam, neka je otišao, spasao se. Mislila sam, ona je kriva, pa šta ako je sad teško? Pa šta ako tata živi sa drugom ženom i njenom ćerkom? On će za mene uvijek biti moj tata salata, a ja njegovo majče zmajče. Ali kad sam vidjela da je tata čučno ispred onog vrtića poljubio njenu ćerku, srce mi istog trenutka izletelo iz grudi i s treskom udarilo asfalt. Htjela sam da budem što dalje od tog vrtića, od tatinog poljubca, svog srca. Kroz sat vremena zaboravila sam kapu kod Vukana odmah pored vrata. Jedino mi je bilo potrebno da me Vukan uteši, čuva, ćuti, miluje po kosi. Prvo smo se ljubili, onda skinuli i legli na tepih. Soba mu je bila u haosu, vrijeme je bilo odvratno, a seks još odvratniji. Nije imao kondoma, ja mu ništa nisam rekla. Ja sam samo tako ležala i gledala kako napolju luduje zima. Njega je baš bilo briga za mene i mene je baš bilo briga za mene. Kad sam shvatila da sam trudna i da je kasno za abortus, onda si postao kriv za sve. Znaš,
Ja samo želim da znaš kako je bilo. A bilo je sranje. Veliko sranje. Spolje je tuklo sa svih strana još kada bi me i ti iznutra pritiskao nožicama. Sasvim sam gubila kontrolu nad sobom. Nekoliko puta sam sebi lice izgrabala noktima, krv mi se slivala niz obraza i mešala sa suzama. Ti si bio strano telo koje sam želela da izbacim iz sebe. Samo da znaš, onog jutra sam bila tužna. Mnogo tužna. Jedino sam želela da me Vukan uteši, ćuti, čuva i milo pokosi. Mili moj, oprosti što sam te se stidela i krila stomak. Oprosti što sam htela da te dam na usvajanje. Oprosti što si ležao sam u sobi i plakao. Oprosti što tvoj otac ne zna da postojiš. Oprosti što sam ti baš ja majka. Oprosti što još nemaš ime i prezime. Oprosti. Molim te, oprosti. Daj mi još jednu šansu. Želim da živiš. Želim da mi budeš sin. Želim da ti budem majka. Želim da budem bolja majka nego što sam bila ćera. Želim da budem bolji roditelj od svojih roditelja. Oprosti. Molim te, oprosti. Daj mi još jednu šansu sad kad opet imam svoje srce. Znaš, našla sam ga tamo na asfaltu. Pored vrtića, tamo gde je ispalo, onog jutra pre 9 meseci. Da mogu u stodah, na tebi, kao bila iz ulicu Panjene, iz Ljevodu, šumi, milu. Laka kao svila, čvrsta kao žila. Lekare bi prevarila, ne vrh Panjene ustrčala, parazak iz onih u podnožju ostavila. Radih se ko magarac posta. Ja sam vlasnik svog života. Dosta! Kažem dosta! Rekli su mi pregled već od kada. Rekli su mi rezultate su u redu. Nećeš u bolicu. Samo na nekoliko dana. Rekli su mi to ne boli. Nisi dete. Rekli su mi intervencije malo. Biće sve u redu. Rekli su mi nema kemoterapije. Ti si hrabra, lepa si bez kose. Prijatelji pitaju za tebe. Rekli su mi, izdrži još malo, deca ne umiru, donećemo ti gitaru. Rekli su mi, prelaziš u drugu sobu. On je Milan, on ne priča mnogo. On ne plače, više nisi sam. Rekli su mi, ne znaš od zagrava. Eto, jedva si ga poznala, otkud je to ljubav, gledaj sebe, sutra ideš kuću. Slagali su svaku reč, slagali su. Neću da me drugi hrane, neću više mučninu i rane. Neću uvek isti prozor, neću uvek isti prizor. Neću uvek isti pogled, hoću dvogled. Hoću svojih 15 godina i tačka, trpnula je mačka. Hoću da si glupiram, maskiram i sviram. Hoću da pišem pesme, da ih komponujem, ilustrujem. Hoću da psujem i govorim ružne reči, tupe, prde, žgaka, da sam jaka i opaka. A sad molim za malo pažnje, si se visem kod gospođe Vise. Želim sam ulica grada, semafora, autobusa, fasada, buka mi od kreveta i stenovih je kruveta, a soba je puna smrada, straha i jada. Ja sam mlada, ljudi, mnogo sam mlada. Rado bih potrčim posa, na sve strane, da bi posa. Kao one kičene planite, da te šamponom mada. I da tako trčim mlada, čuje se metal mlada. Mama, tada, sve je u redu. Neko ima medu, neko plaši vrat. Ja dobila rad. Možda mi je pamet popila svraka, ali znam da sam mnogo jaka i opaka. Milane, rekla sam ti, ovo je igra. Sve se sarije i mrda, sastavlja i razdavlja. Sve je kuba javi, Milane, kralje. A ti si mislio da je zistinski sam hladan, ti zimski. Još smo bili bliski, s hladan par. Ja vas kosila, tebe nosila nosa. Opet bit ću tvoja. Čim završim ovde neka važna posla, znaš, inspiracija nadošla.
čekaju me plane, napravit ću band, svirat ću gitaru, pevat ću posa, znaš da volim pretvorda kosa. On se izvukao i ja ću, ko ću, ću. Neću juče, neću sutra, želim ovo što je sada, tu se krije nada. Slušam Boga balut, bit ću astronaut, klinci iz spota putuju na Mars, koja ti vlota. Okrećem novi list. I ja želim putovanje, zezanje, znanje, želim da imam sa čega. Nadavit ću ga čim izađem iz bolice u prvu sferu. Moji su se složili, prvi put koji su mračili, mi su ga zavlačili. Samo su se nasmijali i rekli u redu. Sama se Milane, prvi put su rekli sve je u redu. Možeš da imaš psa čedu. Ne čujem te, ko je ti? Šta? Joj, gdje bila, brate, znači kako mi preki... Što me gledate? A? Što je bilo? Jel ima neki problema? Je li, brate? Ugledaj se, bre, našta lišiš. Alo, bre, dečko, ružan si, bre! Ružan si, odvratan si. Odvratan si, ali ono skroz odvratan. Boli, znači, boli koliko si odvratan. Ili kapiraš, brate? Odvratan si. Znaš? Ej, jebe, alo bre, dečko, odakle tebi pravo da sedeš u klopu ispred mene, a? Od sve klopa u ovoj učionici ti si našao da sedeš u klopu ispred mene. Je li, batice? Odakle ti pravo? Jel čuješ šta te pitam, bre? Jel čuješ šta te pitam? Pa ako čuješ, odgovori, brate. Odgovori, batice. Ti znaš ko sam? Čuješ šta te pitam? Ti znaš ko sam ja, brate, kapiraš? Znaš ko sam? Ne znaš. Pa brate, raspitaj se, pogledaj koliko ih je ovdje, brate, raspitaj se. E, bilo bi bolje oni da ti kažu ko sam, jer ako ti ja kažem ko sam, brate, ja sam crni, brate, kapiraš? Ima da završiš sa nogama u betonskim čizmama, kapiraš, batice? Šta? Suze. Jel su to suze? Tu slina je. Ako išta na svetu ovo mrzim, onda su to suze. Nagledao sam se Čaletovih suza za ceo život. Gle, čovjek plakao svaki put kad je htjela Keva da ga ostavi. Jer kapiraš, batice? To je nešto što najviše mrzim. Čale je bio bokser, ej, prvak u jugi, ej, alo. I to u welter kategoriji. Jebi ga, sad je malo matar. Prestao da pije i da puši. Ali mu je i dan danas aperkat brutalan, batice, kapiraš? Da. Slušaj me dobro. Sad, slušaj me. Ćale nam šije zastave za tekme, kapiraš, batice? I to sve na ruke, nema mašinu, brate. Mogao bi ti da dođeš malo, da mu pomogneš. Šta? Ne znaš da šiješ? Ma šta me boli tuki što ti ne znaš da šiješ, batice, alo? Naučit ćeš. I on je naučio. Kapiraš? A? I slušaj me dobro, vidi. Ovako. Slušaj sad. Od nemoj razredna slučajno da je saznala za ovaj naš razgovor. Znači nemoj da je slučajno saznala za ovaj naš razgovor. Pa izrazbijat ću te štangama, bre, alo bre! Izrazbijat ću te kao dete zveću. Kapiraš? E, i još nešto. Od sutra. Hoću svaki dan da mi kupuješ po jedno pivo, batice. Jel kapiraš? Kapiraš, bravo. E, slušaj me dobro. Još nešto. Jel si sad naučio ko sam ja? Jesi, bravo, batice, bravo. A znaš zašto ti sve ovo radi? Ne znaš. Pa zato što si peder, bate, alo, pogledaj se na šta ličiš, bre, imaš bre tanje obrve nego moja Šveca, alo. A šta glumiš sa tim? Šta, misliš da si frajer, ja? Šta, si umetnik? Pa nisi umetnik. Šta misliš, da si neki pesnik? Pesnik, evo te, matica je pesnik, ej! Moj samodlopaš, neću da ti otvorim! Ti zlatna, zna! Rekla si da ćemo za novu godinu da idemo u Beograd. Ja sam sve isplanirala, sve dogovorila. Napravili smo plan, isplanirali smo sve do detalja. Odlazi, ostavi!
moja kuća. Što te mi? Ja želim svoje prijatelje. Obećala sam. Obećala sam da ćemo za novu godinu ići u grad, u moj grad, u Beograd. U ulicu Milana Rakića 59, drugi sprat stan 14. Ja želim ovu godinu da dočekam sa svojim prijateljima. Ti si obećala, grozna žena, mi smo sve isplanirali. Da li razumeš što znači kada nekome daš obećanje? Pa šta ako nas je za doček zvao tatin gazda? I samo da znaš, ako ne odem u Beograd, ja ću novu godinu da dočekam sama, u svojoj sobi, a vidite što ih tete se Bogu kome god hoćete i koliko hoćete. Bar da vas najbolje da se četite, ponižavate tim ljudima. I prestani da me zoveš Johana! Ja nisam Johana, ja sam Jovana i mrzim kada me zoveš Johana. Džaba lubaš, neću da ti otvorim vrata! I džaba im se što htete da vam kažem. Oni su gazdi i oni određuju pravila igre. To je tako. Mi smo ovde stranci, došljaci i građani drugog reda. Džaba im se šlitati. Ja sam sve pokušala. I da imam najbolje ocene u školi. I da najbrže trčim na maraton. I da najlepše izgledam u žurci. I da najglasnije pevam na koncertu. Da najbolje čuvam tajne u odeljenju, ja sam sve pokušala. Sve. I opet nešto mi se postavlja. Niko od njih me nikada nije snažno znao. I niko me nije upoznao sa svojom tetom. I nikoga ne zanima moj Beograd. I niko nema želju da upozna Milu, Lanu, Danka, Darata i Zorana. Kažem ti, mama, džaba im se štipa. Oni su samo ljubazni, to je sve, kako to ne kapiraš? Što vam mrzite da me ljučite po onim našim klubom? Ljudi, vi ste punkeri, takav turbo folk vas je skopao! A tako ni vaši izgovori. A danas će u klub doći konzul, a znaš kako, nikada se ne zna da li će nam zatrebati od njih nekakva pomoć. Pa ne možemo duša večiti od svijeta da se izdvajamo. Ja ne znam za vas, ali... taj svijet nije. Moj svijet je u Beogradu, tačno. Ćao! Toliko već puta stojim ispred tebe. Stojim ubljuvan i posramljen. Stojim i stidim se što sam slab, što sam mali jad. A dobro mi je poznat taj osjećaj iz detinjstva. Ti okrećeš glavu na drugu stranu, a keva se savija. I kreće da čisti najprej moje patike i pantalone, a potom parket i tepih. Jadna keva. Misli da je moguće sakriti naše usrane od nosa. Vraćale, tebi je valjda jasno da se ti meni gadiš i da se ja tebe stidim. Ali Ćale, to nije sve. Tvoj sin jedinac je noćas pokušao da se ubije. Da, Ćale, znam da držiš pištolj u garaži, u crnom koferu. Na zelenom kredencu. Šifru na koferu sam lako provalio, mislim. Šta bi egocentrik poput tebe stavio nego datum s tvojeg rođenja. E vidiš, Ćale, ja znam recimo kad si ti rođen. Znam, Ćale, zato što se tvoj rođendan uvek proslavlja. Sa vatrometom i zvanicom. A ti, Ćale, ne bi za mene mogao da popuniš ni jedan jebeni formular. Znaš zašto, Ćale? Zato što ne znaš u koji idem razred, kako mi se zove razredna, kako se osjećam kad pada sneg, koja mi boja najbolje stoji. Ne znaš, Ćale, jebeti se, Ćale, ti se mene stidiš. Kao lud sam vežbao, da je postao jak, ti znaš. A kako sam se radovao kad sam saznao da imamo mladeže na istim mestima. Mislio sam da je to valjda neki dokaz. Samo kad se setim kako sam se tresao pod jorganom, dok si napadao kevu da nisam tvoj sin. A vidiš, Ćale, noćas,
Noća sam skapirao o čemu se radi. Ti će, ali meni uvek govoriš kako sam ja plašio na majku, kako ništa nisam nasledio tvoje srčanosti. E pa neće biti ćale. Ja sam isti ti ćale, ja sam plašio na tebe. Tebe je strah ćale od svega i svačega. Da si ne sazna da ne znaš engleski, da imaš ljubavnicu, da nisi pročito knjigu u kojoj pišeš kritiku. Da ti žena gleda turske serije, da ti se rođeni brat ubio i da ti sin pizda. Sad mi je jasno, ćale, zašto nisi išao sa nama na more? Zašto nisi dolazio na sastanke? I zašto ne podržavaš svoje studente na protesti? Žao mi, ćale, ali ti mene više ne možeš da kaziš. A znaš zašto, ćale? Zato što te volim, ćale. Da, ćale, volim te kao što te niko u životu nije volao. I znam da ti je sve ovo prekomplikovano, ali nije bitno da shvatiš ćale, bitno je da osjetiš ćale. Ja sam osjetio ćale, kako je lepo biti ono što si ti, ćale. Jebeno je lepo biti ti, ćale. Kad ne moraš nikome da se dodvoravaš, moraš i ti, ćale, da osjetiš to. Veruj mi, ćale. Samo jedno mi veruj. Imam nešto važno da ti kažem. Slušaj. Silvanin dvorazir ti sprema sa čekušu posle šestog na sporednom ulazu. Kako koja Silvana? Pa Silvana je Gypsy Queen. Pa zato što je saznao da si mu tuko sestru. To je bilo ono u osnovni kada ste nabedili da je ukrala Lani mobili. Pa znam, ali sad je saznao. Čula sam danas od ortaka. Slušaj, savjetujem ti da posle škole izađeš na glavni ulaz. Mislim, samo kaže da razredno treba nešto da završiš. Joj, daj, molim te, Nalupetar, čovjek uopšte nije išao s nama u osnovnu. Uostalom i nije mogao da te druka jer je u Vašingtonu. I nemoj više ga zoveš pedečina. Pa... Živčani stvore! Saberi se! Shvati da Đorđe ne poznaje ni Silvanu, ni Erđana. E, pa onda dobij batine, baš me briga. I ja budala naša kome da pomažem. Zašto? Zbog Astora. Mog psa. Zato što si ga ti sa mnom tražio cijele noći po gradu kada je nestao. Što je tebi ti kao Tina baba? Pa nisam, ali... Naći ću ga sigurno. Mislim, hvala ti, Crni, stvarno. A ja sam Astora skapirala tek kasnije. Sada bih sve radila drugačije. Eto, ja ti kažem da posle škole ne ideš ni slučajno kući. Erđan zna gde stanuješ. Slušaj! Ma slušaj! Ortak mi kaže da je mnogo zajebalnik. Znači, nemoj da se zezaš. Dobro, ja sam te upozorila na vreme, a ti vidi šta ćeš.